Na ovo pitanje se nadovezuje na prethodno. Vaše mišljenje o grupama Ekaterina Velika i Guns N' Roses. Da li je bolje slušati njih nego tehno muziku? Pa to je ko što me danas pitao jedan preko mela, šta je gore, marihuana ili duvan? Razumeš? Pa, marihuana je gore, ali jedno i drugo je loše. Tako da... Ne mislite ništa? Ne mislim, ne mislim ništa lepo o ovim grupama Ekaterina i Guns N' Roses. Znači, dobri su za izbjegavanje. Za odvikavanje.